Roditeljima devetomesečne bebe Angeline Đunisić iz Novog Sada hitno je potrebna novčana pomoć za operaciju. Ova beba boluje od zloćudnog tumora potrebušnice, a jedina klinika na svetu koja se bavi lečenjem ove bolesti je u austrijskom Gracu. Borba je teška, ali roditelji su uporni i vrlo hrabri. Po Angelinina je bolest, znači saznali smo negde, aj kažem, posle gaka, znači. Kada bi ona odečito sa odočita je prebačena na dečiju hirurgiju. Tamo je, tada je sve tam, znači, kobna, tužna priča počela, znači, kada su, jednostavno, doktori nisu pozvali suprugu, nego su pozvali mene. I rekli su da mala, znači, boluje od raka. I jednostavno ta, znači, doktor Aleksandar Milović mi je rekao i Varga da jednostavno, znači, ona nije rak dobro čudan, znači, da jednostavno ni oni sami ne znaju kakav je, ali da će ispitati i da će se uraditi jedna operacija, koliko, znači, moguće da se ostrani taj rak. I kad je dete operisano, bilo je na dečjoj hirurgiji, na dečjoj hirurgiji ležalo 4 dana i onda posle toga prebačeno je na odelenje hematologiju. Ja sam otišao tamo kao otac da potpišem dalje, znači, bolničko lečenje. I ono i tamo mi je, znači, doktorica, profesorka Jovanka, mi je rekla da jednostavno, znači, nije maligni nego beligni, da je veoma opasan, znači, da može kobne trenutke da dovede u pitanju njenog života, znači, zdravlja. Borbenoj majci veoma je teško kada govori o ovome. Mi smo o čemu je reč i da će se oni boriti koliko god budu mogli, znači, ona je stalno tamo, ne dolazi nikako kući i sad se skuplja novac da se ona operiše. Teške bolesti poput ove iziskuju velike novčane izdatke, koje porodica Đunisić nije u prilici da pruži. Srećom i dalje postoje ljudi koji imaju sluha za tuđe probleme, pa su po saznanju za njihovu muku mnogi pojedinci i firme priskočili u pomoć. Ona mi je lepo rekla da morat će da se radi jedna donacija kostne srži. Znači, injekcija za kostnu srž, da vidi da nije genetski nasledilo se. I onda jednostavno nismo znali šta ćemo da radimo kada su spomenuli od 600 eura do 6000 eura da košta ta injekcija. Bez obzira na data upozorenja na samom početku trudnoće, Angelinina majka bila je neumoljiva i odlučna u nameri da je rodi. Meni je doktorka već rekla u trudnoći da ona ima problema sa bešikom i da neće biti kao druga deca. I da bi to trebalo da se skloni. Međutim, ja nisam na to pristajala, ja sam htela da je rodi. I onda u samoj Betaniji, odmah taj dan su zaključili da će biti ispitivanje i da će biti prebačeno odatle dalje. Ono na što ovaj hrabri otac nikako ne pristaje, jeste tragičan završetak ove velike borbe. Uvijek je moja želja, znači ja ne mogu da se pomirim. Kada bi sad vidio Angelinu, znači da ode. Znači ne bi mogo da se pošto pominim sa time, znači kada bi ona preminula, znači. Roditelji obolele bebe Angeline Đunisić apeluju na sve ljude dobre volje da pomognu maloj Angelini da plati operaciju od 120.000 evra u Gracu zakazanu za 28. februar 2013. koja bi joj spasila život jer boluje od zloćudnog tumora podtrbušnice. Žiro račun za pomoć otvoren je u Raiffeisen banci na ime Miodrag Đunisić. Broj računa 265-00-00-00-100-00-2420. Povlaka 38.